Ja kao kliničar sam školovan, kao infektolog sam školovan da uvek očekujem najgori mogući scenario i da ako se spremimo za njega, sve drugo što se bude desilo, lako ćemo da prebrodimo. Znači, oprez nam je i dalje potreban, ova bolest nije pobeđena i neće nestati netragom i biti obrisana gumicom, družit ćemo se mi sa njom vrlo dugo, koliko je to dugo vidjet ćemo i u svakom trenutku možemo očekivati da ponovo podivlja i da opet budemo u problemu. Evo, najsvežiji primjer nam je Indija. Ja bih kao kliničar, znači onaj ko se nalazi na repu neuspešne vakcinacije, odnosno onaj ko mora da se uključi u lečenje obolelih, rekao da mi nikad ne govorimo dovoljno o vakcinaciji, da uvek može više i da uvek treba više i to ne samo sad o COVID-u, nego o svim bolestima protiv kojih postoji dostupna vakcina. Vakcine su, možemo slobodno da kažemo, proizvod medicinske nauke koji je spasio najveći broj života u istoriji. One su nam pomogle da mnoge bolesti koje su kosole populaciju zaboravimo, da mnoge od njih stavimo pod kontrolu i nadamo se da će to isto raditi i sa COVID-om.